Šta li radimo kad ne moramo da radimo? Šta li radimo kad ne moramo da radimo? Bože, razmišljam samo da li je postalo vreme kad nisam morao nešto da radim. Bilo bi nepošteno reći da tako vreme nije postojalo, bar kad sam ja u pitanju. Šta sam tada radio? Zanimljivo. Ponekada ništa, ponekada nešto. Sada uglavnom i kad ne moram da radim, mogu da radim. Ne smeta mi. Ali znam da mi je mnogo bolje da kad ne moram da radim, da ne radim. Zašto raditi kad čovjek ne mora da radi? Uopšte, komunizam je bio, kako to govori Kazimir Maljević u svom pismu Vladimiru Iliću Lenjinu, kaže, idealno, ja vas podržavam, vi se u stvari zalažete za ljudsku lenjost. Komunizam je to što će nam omogućiti da budemo totalno lenji, da ne moramo ništa da radimo. I da naravno ne radimo ništa ako ne želimo ništa da radimo. Poliče je to luksus za istoriju. Ovo malo tehnologije što nas okružuje, a čini nam se da je previše, odložilo je naše brojne fizičke radove koje su sledile našim precima. Ali oni su znali i da radi i da odmaraju, čak su i čak je i odmor bio na neki način kreativan ili aktivan, kako to kažu ove turističke radnice. I radnice. I neradnici, i neradnice. Dakle, zapravo je čovek napravljen za lenjost. Čovek je napravljen za to da ne mora da radi ništa, ali da ne bi morao da radi ništa, i da bi mogao da ne radi ništa, on bi prvo morao da uradi nešto kako ne bi radio ništa. Pa ipak ova zemlja je izrodila beskrajnu količinu lenjivaca, koje nikada ništa nisu radili, ne zato što nisu želeli, nego kasnije zato što nisu želeli, prvo zato što nisu morali. Onda im se rad dogadio. Jedna muka navika, odvika dve muke, ja moram da kažem, sam prošao kroz istu vrstu vaspitanja, čudno je da taj rad, doista ipak prija samo određene količine, s njim ne treba preterivati. Ne treba preterivati u tom smislu, ne treba malo raditi. U smislu da, eto, ipak radimo posao koji volimo, a ne onaj koji ne volimo, nego čak i kad radimo posao koji volimo, prosto ne treba preterivati. I zato postoji merilo i kriterijum, meni se čini, možda grešim, ko bi znao. Danas su svi dovoljno pametni da filozofiraju, pa evo. Recimo da je merilo lenjosti u ovom gradu bilo merilo dobrog života. Ako ne moraš ništa da radiš, ti ne možeš da radiš, ti ne radiš ništa. Ali šta je problem sa ovima koji slučajno rade? Šta je sa onima, što smo malo pre rekli, koji preteruju radu, poznati kao vrhoholici? Imao sam divnu ženu koja je čudo jedno, stalno morala nešto da radi. Onda je to predstavljala kao energiju, a meni je bilo pitanje, a mora biti da je strašno ako prestaneš da radiš. Sa njome bi se zapravo mnogi složili. Iako ja smatram da je to radoholičarstvo i tako dalje, isključivo bežanje od sebe samog, i da je to prevashodno. I sve to prikriveno i racionalizovano pod formom biti koristan, učiniti za nekoga nešto dobro. Da samo da ne pogledamo onaj svoj ponor. Ipak, bolje vrhoholici nego neradnici potpuni, kao Hunter Biden, recimo. Ko zna koliko deca ovih naših mudanja ovde ima, bez obzira s koje političke strane, koji naprosto ne rade ništa, samo se zabavaju, voze kola, jure žene i tako mogu bez kraja, potpuno isprazni ljudi. To je stvarno nije život koji vredi živeti. To je prosto neverovatno koliko ima ljudi koji zaista čini se da nekako prirodno mogu da izdrže taj Maljevićev zahtev, budi lenj.
Kažu narod, na tlenjosti nema gore bolesti. Kaže narod, jel? I narod ne pokušava da svojim radom zaradi nešto, nego svi mi pokušavamo što da drpimo. Jel? Ovako ili onako, jel? Više poslova, nešto sa strane, nešto ovako, nešto onako, nešto ne baš po zakonu. Šala. Zapravo, kod nas postoji veliki broj poštenih ljudi koji moraju danas da glume da su pokvarenjaci kako bi se prikrili od svih onih koji bi ih rado koji bi ih rado olakšali za ono što eventualno imaju. Jel? To su ovi takođe koji ne vole da rade, ovi lopovi, na primjer. Jel? Oni slično, možemo da uzmemo kao primjer lopova ili tip dilera, na primjer. Šta radi diler? Diler se malo plaši, a dosta zarađuje. Šta radi švercer narkotika, oni mislim tako se malo plaši, a onda mnogo zarađuje. To bi bila nekakva čista ekonomija. Pa ipak, krađa se ne može samo opravdati. Bar ne načalno. Kao i kod silnika, koje kada uvatimo pre ih pritesnim, odmah čujemo, ti ne znaš kako me ćale maltretirao, zato sam ja bio takav, vidi šta si mi uradio, meni se u životu i tako dalje, koji odjednom postaju strahovite pizde, dok su prethodno bili odvratni nasilnici. Tako i ovde kod ovih koji su, kako da kažemo, skloni krađi, baš kao i nasilnici, oni iz nekog razloga sebi daju za pravo samo drugu stvar, dok nasilnik daje sebi pravo da ispoljava svoj gnev ili već šta na nekom drugom, ovi prosto imaju pogotovo prirodno pravo da ukradu, jel? Da, to je zanimljiva stvar kod lopova. Od neko da imaju pravo, kažu. Oni možda mogu to tražiti opravdanje, ne znam, recimo siromašno sam živeo, pa kradem i tako dalje, ali nije to taj lopov. Lopov je ovaj pravi privredni lopov, ovaj koji ima nešto, a hoće mnogo više. Lopov je onaj koji je zloupotrebljava, baš drugi. Već su karakterno loše stvari kada se kradu po samoposlugama. Što se desilo i meni. U jednom trenutku toliko nisam imao novca da sam morao da kradem za hranu. Pa ipak, činilo mi se da imam pravo da to činim. Znao sam da to što činim načelno ne mogu da univerzalizujem i da ga učinim opštim postupkom. Da bih svaki put, da bih svakog trebao da krade ako baš nema para. Možda to i može da se univerzalizuje. Ali onda bi samo siromašni ljudi bili lopovi. Ne kažem da ja nisam bio lopov u tim trenucima, ne kažem ni da je trebalo, ali prosto neki trenutak u kome nisam mogao da zaradim, prosto ne da sam imao neke ekstra potrebe, nego baš ništa nisam imao. Traje jedan trenutak, nekakva kriza u životu. Možda ona dođe svakome kad nemam para. Pa ipak ne učine svi što sam ja učinio da bi prehranili porodicu i onda oni pokradu hranu iz samoposluge. I tu ne mogu da nađem opravdanje, ni za sebe, niti za bilo koga. Mada mogu da razumem, ne zbog sebe, nego čini mi se više zbog drugoga. Možda i sam sebi to više zameram nego što bi to neko drugi sebi zamerio, ali uopšte ne treba ni tražiti i od drugih više nego od sebe. Ta stvar se ne može univerzalizovati. Šta to znači? Znači da se učini aktom nekakve volje koje bi svako trebao da postupi na takav način u slučaju da, recimo ovde, nema para. E sad, kad bi lopovi bili ti koji nemaju para, pa bi krali zato što nemaju para da prehrane porodicu, to bi zvučalo, kako da kažemo, baš kao nevolje, i kažemo da bi svi lopovi zapravo bili siromašni ljudi, koji nemaju nikakav novac, nego jednostavno moraju na taj način se snađu, koji nisu u prilici da zarade, ne zato što neće, nego zato što ne mogu. Tako i takva situacija, konkretno. Tako je izgledala situacija negde 2000. godine. Da,
Sad pogledamo ove koji, da vidimo da li postoji neko opravdanje za ove koji kradu od svih nas. Kao nikoga nisu direktno pokrali, nego su pokrali navodno indirektno sve nas. Jel? Zapravo su krali direktno sve nas, samo što je podeljeno. Su ovi privredni kriminalci, raznorazni kriminalci za koje ne znamo kako su došli do prvog miliona, bilo da su to uradili ubistvom, bilo da su to uradili švercom narkotika, bilo da smo to uradili nekom prvobitnom krađom koja se sakrila. Nemaju oni nekog drugog prava, osim da je na neki način ustvrde da su bolji od onog od koga su ukrali. Samo tako mogu sebe da opravdaju i da se spasu od ideje univerzalnosti, odnosno generalizacije te. Da bi njihov postupak trebao da bude opšti postupak. Prosto lopov ne može da se univerzalizuje. Nijedan lopov ne bi savjetovao svima da svi budu lopovi. Čak i ako bi to slučajno izjavio, to bi bio neki glup lopov. Jel? Da. Ali lopovi su ti koji navodno mogu sebe da opravdaju ako kažu da možda su malo sebični i u ime ove lenjosti. Zanimljivo da i kao svaki drugim zločinom, ako počneš da kradeš, teško prestaješ da kradeš, odnosno ne prestaješ, odnosno samo kad nisi u prilici da kradeš, ti ne kradeš. Tako da mu to opet dođe neka bolest koja ima svoj mentalni koren. Tako da morate biti iz nekog razloga dovoljno dobri da biste ukrali ili da biste bilo kakav zločin počinili. To je zanimljivo. No? Da li činimo zločin onda kad ne radimo ništa? Ako bismo u tom trenutku pod nekim kriterijom kome to treba pomoći, mogli nekom da pomognemo, onda bi narađenje ničega u datom momentu doista izgledalo kao nekakav greh, sebičnost, ravnodušnost prema ljudima. Ali ako to nije slučaj, nego ako naprosto želimo da ne radimo ništa, to se graniči gotovo sa nekom možda kontratezom od ovih workaholika, jel, ovi koji stalno moraju da rade, oni bi mogli da kažu da stalno vole da su zabavljeni nečim, jer je to potpuno prirodno, pošto je i svest uvek takva da je uvek svest o nečemu, a ne svest o ničemu, ili svest ni o čemu, ako nam to bolje zvuči, jer tako treba reći u stvari, nego eto, to bi bila neka nemoguća svest, jel? Svest je takva da je ona uvek svest o nečemu, smatra se tako i u fenomenologiji, ja mislim da se generalno tako misli, pa ipak postoje istraživanja koja govori o nekoj neusmerenoj, neintencionalnoj svesti, koja možda nije svest toliko koliko je nešto nalik svesti, negde gde ostaje samo i onaj prvi izvorni akt samosvesti koji svakoj svesti mora da prethodi. Taj način se, recimo u Hercegovini se naziva zurenje, a primećenje po istraživanjima Levi Brila još 50. godina kod nekakvih afričkih naroda koji vrlo slično stanje postižu. Dakle, možemo da kažemo da se u raznim magijama nalazi to neko stanje koje još uvek, možda tranzicija, jel, iz redovne svesti u stanje koje jeste svest, ali je zapravo svest ispuštena i očišćena od svakog sadržaja, iz koje je svaki sadržaj izbačen. Nego je prosto, nije svest čak ni o sebi, nego neko puko postojanje, neko zurenje, nešto što u stvari verovatno biva na početku, kod beba, jel? Jer kako bismo inače opisivali stanje bebe, osim ako nismo egomanijaci, te smatramo da je naša beba od uvek bila ličnost. Možda još i dok je bila u stomaku i ove koje kakve gluposti koje možemo da smatramo, ne, kad god dobijemo dete, mi dobijemo životinče, a životinče, zanimljivo, kao i svako životinče, ono radi u nagonskom ključu i ne može se reći da nema percepcije, ono ima percepcije, ono samo percepcije ne razume. Tako da ono ima u stvari neintencionalnu svest, ovaj sveže rođeni mladenac, koji nije uspeo da dođe do stava svesti,
a stav svesti stiče onda kada uspeva da svoju pažnju koju još nema da stvori i da je usmeri na nešto. Taj mladenac zapravo, možemo da kažemo, ne radi ništa, iako traži nešto zbog ovog nagonskog ključa. I nema potrebu da radi, ima potrebu da bude u stanju nerazdvojenosti, jel, od organizma iz koga je potekao, dakle, od majke. Jel. To pokazuje da prvobitni princip za čoveka nije očinski, nego je majčinski, ali dobro da sad o tome ili dostimo to za opet neku drugu priliku. Zato je ovde ta neusmerena svest lenjosti slična tom zurenju. Nije svako ko za nas ne radi samo neradnik. Mi smo zaboravili da postoji tako nešto. Jer kako bi jednom sportisti ili dileru ili mako, mogu da bude zanimljiv s vami ili da mu on znači nekakav primer. Ne? Ili ovaj je neki u Africi koji to postiže ili neko ko to čini isto u Latinskoj Americi, pošto u ovoj Germanskoj Americi nema ko više da se bavi time, to su sada samo neki ludaci s tehnikama koji zamišljaju da ako mogu da promene svest čoveku, da mogu za njega nešto da urade dobro, naprotiv. I dalje ovo zurenje bi moglo da se pokaže kao nekakva joginska veština. Jel? Naravno, kako kažem, ne samo joginska, ali stanje u kome nema aktivnog rada, da kažem. To je zanimljivo. Naravno da joginski rad je sve samo ne nerad, jel? Ali tu se nerad zapravo graniči sa radom. To je zanimljiva pozicija. Kod gradskog čoveka, međutim, doista čini se da on ne sme da ostane bez ovog sadržaja. I to je sad pitanje, možda čak ne pitanje da li svest može da bude i neintencionalna, odnosno neusmerena, ili mora da bude obavezno usmerena. Jer šta ako postoje misli koje su naše, ali nam nisu tako lako dostupne svesti Šta ako postoje tako neke misli kojih nismo svesni i one nas tište? One bi se vratile u trenucima u kojima bismo se prepustili lenjosti. Naša svest koja je daleko od toga da bude neintencionalna, iako nije nužno intencionalna kako bi se iz ovih prethodnih razlaganja moglo zaključiti, je zapravo u nekakvoj zbilji svakodnevnoj, zapravo više ekonomiše sa sobstvenom svešću, to neke sadržaje dopušta svoje svesti, neke ne dopušta. Jel? Ponekada to nije vezano sa ličnom voljom, nego nam misli naviruje, jel da? Čak i kada to ne želimo, te misli naviru, hteli to mi ili ne, i onda nam služe i rad, navodni rad, jel? Zapravo to je, da kažemo, neka zloupotreba mogućnosti rada, koji tu služi kao neko sredstvo da se ne bi mislilo o onome o čemu je teško da se misli, jer ne samo što je teško, nego pogotovo onima kojima je teško da to urade, sigurno imaju neku jaku težinu koju sebi ne žele više da je predoče, da kažemo, da je daju u svest, te bolje da ostane van njih. I nema sumnje da je to deo ljudske emocionalne ili intelektualne ekonomije koja zapravo iz emotivnih razloga neke sadržaje svesti ne želi da pusti unutra. Tako dalje, zapravo se pokazuje da se jedna potreba javlja, to je da postanemo higijeničari samih sebe, ne moramo druge da ubeđujemo to, ali u svakom slučaju iz činjenice da smo hteli ili ne okruženi perceptivnim sadržajima, pa čak i semantičkim nekakvim smisalnim sadržajima koji imaju neke svoje ciljeve koje možda ne možemo uvek ni da razumemo, je nešto čega se ne možemo lišiti. Ja stvarno bih volao da jedna polovina Srbije, pošto o tome vrlo često pričaju, odu lepo kao neki čestiti ljudi na neku vršku čuku,
lepe šargarepe i da nikome, ni sa kim ne opšte, ovaj, pa da vide kako će se osjećati. Ali ima takvih ljudi koji mogu da takve korake da preduzmu, ovaj, iako ako su recimo uvređeni na svet, da u svetu nisu doživjeli zasluženo poštovanje ili, da kažemo, neku nagradu, neko razumevanje, jel? Ovaj, ja mislim da tu Johnny Stolić bio u pravu, čoveče, ako želiš da mijenjaš ljude, ne okreći se, ne odmeći se, izvinjam se. To je bila Johnnyjeva ideja u tom trenutku, barem jedna od ideja koja je on realizovao u pesmama. Jel? Drugim rečima, ovaj, zapravo nekakav Ničeov Zaratustra koji je došao da proglasi smrt Boga, ne bi mogao da postoji taj, takav i odmetnuti Zaratustra, jer Zaratustra po definiciji provodi 20 godina u planini, to jest odmetnut je od sveta, ne bi bio kvalifikovan da se mnogo svetu obrati. On bi imao zapravo njegova svest i samo se bi bio napunjene nekakvim drugim sadržajima, pod uslovom da uopšte nešto sa sobom radi, to bi bio ovaj joginski sadržaj, one izvorne samosvesti koja je pre svake svesti. Ovaj, pre nego što uopšte možemo da govorimo o ljudskoj ličnosti, ali to je kratka svest i nakon te svesti o tome ne dolazi se na ideju da Boga nema. Naprotiv, jedna taka svest bi vodila šta više jednoj apologiji koja se završava u nekom onstvu Boga, ovaj, u višnjem, jel, čije se ime i ne izgovara, ovaj, a ne bi upućivala, dakle, na neku takvu stvar. Zato čini mi se da moramo da budemo, ako ne opšti higijeničari, ono higijeničari samih sebe.